Poštovani gledalci, nastavljamo naš jutarnji program. Goran Vesić, moj gost. Dobar dan. Drugi ministar ovog jutra. Hvala što ste me pozvali. Ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, Gorane, mnogo noviteta kod tebe u ministarstvu. Šta je prvo novo? Ono što je možda najnovija vest koju građani posebno Niša i Dimitrovgrada očekuju da čuju, to je da je sinoć u 19 sati ponovo Srpska železnica uspostavila saobraćaj na pruzi Niš-Dimitrovgrad, koja, kao što znate, saobraćaja nema od kraja decembra, kada se desio onaj ekološki akcident kod Sopotskog Hana i kada je zbog toga saobraćaj na pruzi prekinut. Otklonjene su sve posledice. To je inače pruga 106 između stanica Staničanje i Pirot, kod mesta Sopotski Han. Sada je uvedena lagana vožnja od 20 km na sat, ograničenje maksimalne težine voza na 1200 tona. Tako da je od sinoć u 19 sati mi imamo konačno ponovo saobraćaj. Još uvek važi zabrana prevoza cisterne sa amonijakom. Ona će važiti do daljnjeg, sve dotle dok se ne izvrši zamena i ojačanje gornjeg stroja na pojedinim delovima pruge. Tada kada to bude završeno, tada ćemo biti u prilici da ponovo dozvolimo i prevoz te vrste materije. Želim da se zahvalim prvo svim našim železničarama, pre svega infrastrukturi železnice i radnicima koji su zaista vredno radili kako bi se pruga osposobila. Želim da se zahvalim našim kolegama iz Bugarske, bugarskim železničarima koji su poslali svoju dizalicu i zaista radili su kao da je u pitanju njihova zemlja i pomagali su zajedno sa našima da se čita posao završi. I zato ću se u petak 20. januara sastati na granici Srbije i Bugarske sa potpredsednikom vlade Bugarske i ministrom transporta Hristom Aleksijevim. Zahvalit ćemo se za to što su uradili i dogovorit ćemo zajedničke nove projekte kad je u pitanju železnica između Srbije i Bugarske, a imamo dosta stvari koje možemo zajedno da radimo, kao što je pruga, recimo, od Zaječara prema Vidinu i tako. E sad, kada se desila ta katastrofa, mnogi su imali različita mišljenja i viđenja tog događaja. Šta je zapravo uzrok da se ustanovilo tačno? Komisija koju sam formirao odmah po tome kako se dogodio incident, radi svoj posao. Istovremeno tužilaštvo u Pirotu je takođe preduzelo mere i počelo predistražne radnje. Sada kada su konačno cisterne uklonjene, sada postoje svi uslovi da oni završe svoj posao. Tako da ja ne bih prejudicirao šta će oni reći. Mi ćemo svoje izveštaje uputiti tužilaštvu, a tužilaštvo će reći da li i naša komisija, da li nije neko odgovor. Ono što mogu da obećam javnosti, to je da ako postoji odgovornost kod bilo koga, niko neće biti zaštićen iz prostog razloga što je to nešto što nije normalno. Znači, svako treba da snosi odgovornost za ono što radi. Ono što takođe javnost treba da zna, to je da počinje rekonstrukcija pruge Niš-Dimitrovgrad. To je pruga koja već 4 godine imamo novac za rekonstrukciju pruge. Konačno je prošle godine raspisan tender, dobili smo izvođača. Ja očekujem najkasnije u aprilu da počne, iako su bili planirali u junu, ali sam tražio da počnu ranije, počinje rekonstrukcija te pruge. Ta pruga će biti potpuno rekonstruisana i njom će vozovi voziti 120 km na sat i ona će biti potpuno bezbedna, tako da će biti konačno rešen trajno taj potez kad je u pitanju. A što se tiče Ibarske magistrale i tih sporednih puteva koji nisu autoput, kako će tu teći saobraćaj vezano za kamione? Ja, pa to je nešto što, da vam kažem, kad putujem po Srbiji, prvu stvar koju me pitaju predsednici opština i građani, to je kako ćemo rešiti zaštitu regionalnih puteva, posebno puteva prvog B reda od kamiona. Imate jednu situaciju u Srbiji koja ne postoji nigde u svetu, a to je da stranci koji su u tranzitu kroz Srbiju prolaze teškim kamionima preko naših regionalnih puteva, zato što ne žele da plaćaju putarinu na autoputu. Tako da, to je nešto što se ne dešava nigde i zato ćemo, prvu stvar koju sam donao odluku, to je da ćemo u narednom periodu biće određene tranzitne rute za kamione u tranzitu, znači to će biti autoputevi, mesta gde ulaze u zemlju, mesta gde izlaze iz zemlje i to će biti autoputevi i neće moći da skreću više sa autoputeva, da uništavaju naše puteve prvog B reda. Recimo, kod Šida imate haos sa turskim kamionima koji silaze sa autoputa, ne bili izbjegli plaćanje putarine ili ne bili izbjegli čekanje na granici kod Batrovaca. Prema tome, to je nešto što ćemo raditi i tako ćemo rešiti problem sa tranzitnim kamionima. Što se tiče drugih puteva, vi imate situaciju
da i naši autoprevoznici preopterećuju kamione i tako uništavaju puteve, jer tako misle da će uštediti na prevozu. Tako da su Putevi Srbije raspisali nabavku krajem prošle godine. Ona treba da bude gotova u narednih, mislim, tokom narednih mesec dana. Posle toga kreće ceo sistem uveđenja. Uvodimo portale sa kamerama na putevima prvog B reda, gde ćemo kontrolisati kamione koji su preko 12,5 tona, koji imaju 4 osovine, kontrolisati i oni će takođe morati da plaćaju, naravno, nižu putarinu na autoput, korišćenje puteva prvog B reda. Tako ćemo vratiti kamionski saobraćaj na autoputeve i zaštititi puteve u koje država ulaže stotine miliona evra da ih rekonstruiše, a onda posle 2-3 godine ih kamionima rasture. Pored toga, u drugoj fazi biće uvedene vage u samom asfaltu, tako da ćemo kontrolisati opterećenje, osovinsko opterećenje kamiona, tako da više neće se dešavati da kamioni budu preopterećeni, što to takođe dovodi do dodatnog uništavanja puteva. Znači, ovo je način da se obezbedi da se putevi normalno da se održavaju i verujemo da ćemo na taj način doći do dodatnog novca koji će omogućiti da nastavimo sa održavanjem puteva prvog B reda. E sad, kada govorimo o magistrali, o Ibarskoj magistrali, ja potičem prosto iz tih krajeva gde dok nije izgrađena autoput... Kao i ja. Veliki, da, kao i ti. Eto, povezuje nas Ibarska magistrala. I za početak, dok nije izgrađena autoput, je bio jedini način da se stigne. To je bila veza tog kraja Čačka, Kraljeva, Raške, Pazara. Taj put je bogat dosta manastirima. Bogat je, da kažem, mestima koji jako mogu da budu turistički interesantni. Pa to je suština razvoja saobraćaja. Kada je predsednik Vučić, pošto je predsednik Vučić prvi srpski predsednik, prvi srpski lider, koji je razumeo značaj saobraćajne infrastrukture. Verovatno su razumeli neki drugi pre njega, ali nisu imali ni snage, ni para, ni moći kao on, ili čak političke želje i volje, da to bude njihov projekat. Mislim se očigledno da su neki drugi projekti važni. A predsednik Vučić, čija je politika za narod, razume da je to najvažnije našem narodu. Povezati različite krajeve Srbije i na taj način omogućiti da ljudi dolaze u te krajeve, da oni ljudi koji žive u tim mestima ostanu, jer kad izgradite negde put ili kad izgradite prugu, to znači da će sutra tu doći investicije. Svaki investitor želi da bude tamo gde može lako da prebaci svoje proizvode, znači treba mu dobar put ili dobra pruga. To znači da će se razvijati turizam. To znači da će se razvijati sami ti kraje, da će ti ljudi živeti bolje. Recimo, vi pričate o Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Mi inače tamo znate i sagrađen je Miloš Veliki do Pakovraće. Sada radimo od Pakovraće do Požege. Prema planu koju su nam dali Kinezi, a ja pokušavam da ih nateram da se drže tog plana. I ovo sad imamo za neki dan ponovo sastanak sa njima u Pakovraći oko dinamike radova. Radimo tamo dva tunela između Pakovraća i Požege, tunel Lazi Munjino Brdo, to su dva tunela. Prema tom planu, kada završimo, vi ćete imati, apsolutno ćemo moći brzo i lako da dođete do Ovčarsko-Kablarske klisure. A mi u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri imamo desetak manastira. To je tačno, ne znam koliko ljudi znaju to. To malo ljudi zna. Sveta Gora. Imate manastir Vaznesenje, to je manastir tamo, znači Kočačka, posvećenje Vaznesenju Isusa Hrista, pa zatim manastir Preobraženje Kablarsko, on se nalazi bukvalno u podjužu Kablara, zatim imate manastir Sretenje, koji je tamo kod Markovice, on je iz 16. veka, pa imate manastir Svete Trojice, za koga postoje prvi zapisi iz 1615. godine je napravljen. Imate manastir Nikolje Kablarsko. On se nalazi 14 km od Čačka. Tamo postoji drvo jedno koje obiđete i kaže da to je manastir za ljubav jako. I da vam kažem, taj manastir se prvi put pominje takođe u turskim spisima 1476. godine. Imate manastir Svete Trojice. On se pominja 1615. godine, pa manastir Blagoveštenje. On je bukvalno na levoj obali Zapadne Morave i on je pomenut 1602. godine. Pa imate manastir Jovanje, koji je također na levoj obali Zapadne Morave, koji je naravno posvećen Svetom Jovanu. Pa manastir Ilinje Kablarsko, pa manastir Uspenje Kablarsko. I to je... Nemate nigde na tako malom prostoru tako veliki broj manastira, od kojih nijedan nije. Svi su stari 3 veka, 4 veka, 5 vekova, kako koji manastir. I svi imaju svoju priču, svoju istorijsku priču koja govori o istoriji kako naše crkve, tako i istoriji Srbije. E sada, sa izgradnjom puta,
Lako je doći iz Beograda teh manastira. Ne samo iz Beograda, lako je doći iz Novog Sada. Lako je doći iz Niša. Lako je doći sutra iz Kragujevca. Čemo graditi tamo Kragujevac, Mrčajevci sa priključenjem na Miloš Veliki. Lako je doći iz Kruševca. Jer gradimo Moravski koridor koji će povezati Pojate i Preljinu. Tako da na taj način obezbeđujemo da zaista svi ti krajevi Srbije konačno dobiju na važnosti i ljudi koji žive tu mogu da žive od svog rada i to je naravno važno za razvoj turizma. Drago mi je što znate dosta o tim manastirima, jer malo ljudi to zna i mislim da mi treba više da radimo na promociji našeg nasleđa, a ti manastiri koji se nalaze u Očarskoj, Kablarskoj, Klisovi su zaista naše blago. Tačno. Tako da... Da, pa i u mom su kraju, a i bila sam tamo i u nekim, da kažem, teškim životnim trenucima. Inače, da vam znam, da vam kažem, u tom kraju vi imate manje više sve što imamo srpskog srednjeg veka, se nalazi u Ibarskoj klisuri. Ako izuzmete Smederevsku tvrđavu, ako izuzmete Beogradsku tvrđavu koja je delom iz srednjeg veka, vi nemate puno, imamo naravno još naših spomenika, imate prvo Maglič. Maglič je iz 13. veka, građen je 1324, u stvari nastaje iz 13. veka, a između 1324 i 1337. arhijepiskop Danilo II. Je tamo napravio svoje sedište i Maglič ima poseban značaj, to je predivan grad koji se nalazi bukvalno oko njega je reka Ibar. Sad radimo rekonstrukciju Magliča, radimo most pešački koji vodi do Magliča, imate pored toga Ras. Znači Jovan II. Komnin, 1118. do 1143. godine. Imate Koznik, Aleksandrovac, to je na Rasini kod Kruševca, to je Radić Postupović je sagradio taj grad. Imate Brvenik, na ušću Brvenice u Ibar. Znači Vojislav Vojinović, 1366. godine je napravio. Imate Zvečan, koji je sada razrušen, ali je takođe pripada srpskom srednjem veku. Da ne pričam o tome da su dvori Jelene Anžujske potopljene kad je građena Gazivode. Znači, sve što imamo srpskog srednjeg veka nalaze se tu. I mi zato sada projektujemo brzu saobraćajnicu Kraljevo-Novi Pazar, koja je neke 70 km, ali koja će omogućiti da imamo pristup svim tim manastirima, brži pristup Kopaoniku, i to govori koliko je važno da se Srbija saobraćajno povezuje. Išćemo na uključenje sad Milana Raonića, pa ćemo da nastavimo našu priču. Milane, izvoli. Jovana, pozdrav iz bisera zapadne Srbije, Ovčarsko-Kablarske klisure, koja je duga 20 km i naziva se Srpska Sveta Gora, zato što se upravo na ovoj deonici, dugoj 20 km između Ovčara i Kablara, nalazi čak 10 manastira. A u srcu Klisure je smeštena i Ovčar Banja, gde se trenutno nalazimo, koja je tek 2011. godine dobila status banje, iako je od davnina bila lečilište. A sada je došlo vreme za njen procvat. Već neko vreme se priča o projektima kako bi Ovčar Banja procvetala. Neki su realizovani, neki tek treba da budu. I upravo o tome pričam sa Tanjom Popović, pomoćnicom ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture i predsednicom radne grupe za Ovčarsku Kablarsku klisuru. Dobar dan, Tanja. Dobar dan, Milane. Da, održali smo danas prvi sastanak, radni sastanak među resorne radne grupe Ovčarsku Kablarske klisure. Danas sam došla ovde zajedno sa Dobrilom Ponorac, savjetnicom ministra i sa državnim sekretarom koji zajedno sa mnom vode ovu radnu grupu. Pre svega želim da kažem da Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture je prvi put iz budžeta izdvojilo novac za Ovčarsku Kablarsku klisuru i za južnu i zapadnu Srbiju. Koliko novca? Sad ću da vam kažem, samo pre svega da kažem da je južnu i zapadnu Srbiju vodi predsednik te radne grupe je moj kolega, državni sekretar Dragan Stevanović. Mislim, i zaista radimo kao timski smo i zaista pomožemo jedni drugima i trudit ćemo se da ove projekte dovedemo do kraja. I da, hoću da vam kažem što se tiče budžeta, izdvojeno je 1,4 milijarde dinara. 1,165 milijardi je izdvojeno za južnu i zapadnu Srbiju. To je nekih 7 gradova i 235 miliona dinara za Čačak i Lučane. Želim da kažem da Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture, kao i sam ministar,
Jako nam je važno da nekako raspodelimo novac i da se nekako cela Srbija razvija podjednako. Ravno, tako je, tako je. I takođe želim da se zahvalim ovom prilikom i ministru Goranu Vesiću koji je izdvojio iz budžeta novac. On je prošle nedelje raspisao konkurs koji traje do 31. januara. I ovim putem apelujem na sve ove predsednike opština, gradonačelnike da konkurišu da bi što pre krenuli u realizaciju ovih istih projekata. Zaista mi je velika čast što sam i predsednik ove, što ćemo nekako uvek volim da kažem i za nas ostati ovi projekti i što zajedno timski radimo i danas je zaista prošao super ovaj sastanak. Već imaju neke ideje, neki su čak i predali su projekte, tako je. I želim ovom prilikom da se zahvalim još jednom i ministru Goranu Vesiću i naravno premijerki Ani Brnabić. I nekako uvek volim da kažem, uz predsednika Aleksandra Vučića i njegovu politiku uvek je lakše i bolje za lepšu i bolju Srbiju. Šta je još potrebno za procvet Banje? Samo uređenje Ovčar Banje, naravno, kao što ste rekli, ovaj prirodnjački centar, završetka Vidikovca na vrhu Kablara, saobraćajnice od 10 km u srednjoj fazi ove godine se završava tih 4 km i naravno most preko Zapadne Morave koji će konačno na kvalitetan način spojiti ove dve lokalne samouprave. Banjski potok i sve one najvažnije sadržaje koje, Bogu hvala, imamo ovde vekovima, srednjovekovne srpske manastire, 10 manastira koji su u službi, jedan Metoh manastir Blagoveštenja, to je manastir Ilinje, dakle 11 svetinja iz srednjovekovne Srbije. Naravno, ono što nas očekuje jeste i početak izgradnje i završetak RH centra. Ovo je pre svega lečilište, ali ne samo zdravstveno, već i duhovno. A nedaleko od ove lokacije se u oktobru dogodila ona nesreća kada je pukao viseći most i nakon toga je ministar Vesić dao hitnu instrukciju da se sve nadležne samouprave, lokalne samouprave pozabave visećim mostovima. Sa mnom Ivan Divac, pomoćnik ministra saobraćaja, infrastrukture i građevinarstva za inspekcijske poslove. Šta će u narednom periodu tim povodom biti učinjeno? Kao što ste rekli, ministar Vesić je izdao obaveznu instrukciju za postupanje lokalnih samouprava u cilju zaštite ljudskih života i prvi cilj jeste popisivanje svih visećih mostova u Srbiji. Tom instrukcijom je definisano postupanje lokalnih samouprava, to jest ko je nadležan i zadužen za održavanje tih visećih mostova. Ono što će Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture uraditi jeste da će pomoći lokalnim samoupravama u skladu sa svojim mogućnostima. Mi smo već rebalansom budžeta pred kraj godine opredelili sredstva za rekonstrukciju i sanaciju visećeg mosta u Svilajncu dužine od oko 350 metara, koji će biti već i raspisan tender za izvođenje tih radova i nadam se u tog godina će to biti završeno. Takođe, ministarstvo je rebalansom budžeta dodelilo sredstva i gradu Čačku za rekonstrukciju i sanaciju mosta, drumskog mosta koji povezuje Kraljevo, jedinog mosta koji povezuje Kraljevo i Čačak. Tako da i tu krećemo sa sanacijom. Ono što smo upravo dogovorili na sastanku ovde u Ovčar Banji jeste da ćemo pomoći i za izgradnju, za rekonstrukciju mosta koji povezuje Ovčar Banju sa autokampom. To ljudi stalno se žale da kada dan dođe Morava da taj most poplavi, tako da ćemo tu obezbediti sredstva i u ovoj godini ćemo krenuti u kontrolu da li sve lokalne samouprave postupaju po instrukciji koju je ministar izdao, a u skladu sa onim što budemo ustanovili na terenu, prema tome ćemo preduzeti dalje mere. A da li je ustanovljeno koliko je visećih mostova u Srbiji kritično poput onog koji je nedavno pukao ovde Ovčar? Ono što smo mi uspeli, da mi smo poslali mailove da nam sve lokalne samouprave dostave podatke o broju visećih mostova. O 145 lokalnih samouprava, 129 lokalnih samouprava ne odgovorilo i ima preko 60 visećih mostova, od kojih je oko 40 potrebna rekonstrukcija. Oko 10 mostova mislim da treba da se ukloni u potpunosti, tako su lokalne samouprave napisale, a ostali se mogu rekonstruisati. To je ono što ćemo raditi u narednom periodu. Pozivam sve lokalne samouprave da se uključe, da preuzmu odgovornost za svoje teritorije i da se pre svega izvrši popis svih infrastrukturnih objekata kako bi se moglo pristupiti njihovom održavanju. Da se ne dogodi, ne daj Bože, ponovo situacija kao ovde u Ovčar Banji. Hvala mnogo, gospodine Divac, na ovom razgovoru. Milan. Kao što vidite, nedelja, svi su na terenu. I tako se radi kada radite za državu.
Ovo je posebno značajan projekat i posebno sam srećan zbog njega. Inače, ovaj projekat inicirala premijerka Ana Brnabić i njen kabinet i ja sam zahvalan i Maji Bojević iz kabineta i svima njima koji učestvuju u realizaciji ovog projekta. Mi smo formirali komisiju. Na čelu te komisije koja je za projekte u Zapadnoj Srbiji nalazi se moja pomoćnica, pomoćnica ministra Tanja Popović. Na čelu komisije koja radi projekte za Južnu Srbiju nalazi se državni sekretar Dragan Stevanović. Ideja je da uradimo mnogo malih projekata, malih kada gledate budžet ili kada gledate sve ono što se radi u Srbiji, ali važnih za te krajeve kako bi se ovi krajevi razvili. Malo pre smo pričali o manastirima koji su važni, koji su suštinski blago Ovčarsko-Kablarske klisure. Mi smo, recimo, tokom protekle godine uradili amfiteatar, trg i park u Ovčar Banji. Uradili smo pristanište u jezeru Međuvršje, gde smo završili čišćenje, znači izbacili smo svu travu i trsku. To su bile tone otpada koji su godinama se gomilalo. Urađena je rekonstrukcija železničke stanice u Ovčar Banji. Uradili smo pristupnu saobraćajnicu prema vrhu Kablara u dužini od 1,5 km. Prirodnjački centar, malo pre ste videli kako to izgleda. I parking manastira Blagoveštenje, njega smo malo pre pominjali. On je iz 13. veka i zaista je posebno važan i značajan. Tu je prvi put napravljena crkva, pa posle 1600 i neke godine, mislim da 15 ili kako, je prvi put, 1602, izvinjam se, prvi put je pominja se manastir u sadašnjem obliku. Ono što je, pored toga, mi smo radili, ako se sećate onog puta preko planine Radan, koji spaja tri banje i Đavolju Varoš i Caričin grad u jednu turističku celinu, to skraćuje za pola put u tom ljudima koji žive u tom kraju, zatim park Čukljeniću u Lebanu, most i trg i amfiteatar u Bojniku, zatim park Hisar u Leskovcu. I to je nešto što se radilo iz ovih projekata integralnog razvoja. Sada smo raspisali novi konkurs, on je vredan 1,4 milijarde dinara. Očekujemo da se lokalne samouprave jave do kraja januara. Iz tog konkursa planiramo da uradimo stakleni vidikovac na vrhu Kablara. Upravo to onaj put što smo gradili prema vrhu Kablara u prošloj fazi, 1,5 km. To će biti, verujte mi, prava turistička atrakcija. Na vrhu Kablara imat ćete vidikovac sa vizitorskim centrom gde ćete moći bukvalno da vidite ovako kao na dlanu čitavu Srbiju i to je nešto zbog čega će ljudi dolaziti u klisuru. I posećivati. Tako je. Zatim uradit ćemo centar Ovčar Banje, zatim radimo u Lučanima most, u Kraljevu radimo biciklistički most do srednjovekovnog grada Maglič, o kome smo malo pregovorili, koji će biti takođe, koje se sada rekonstruiše. Zatim u Lebanu radimo biopostrojenje za preradu otpadnih voda sa botaničkom baštom. Radit ćemo park Čukljenik, radit ćemo turistički centar Dobre vode, u Medveđi ćemo raditi bolnicu, tamo okoline bolnice Gejzir, radit ćemo kulturni centar u Sijarinskoj banji, Rimsko kumpatilo, zatim radit ćemo u Leskovcu skladišto distributivni centar za voće, radit ćemo u Kuršumliji vizitorski centar za Đavolju Varoš, zatim 8 km puta. Svi ti projekti sledeće godine. Tako, ove godine, od Kuršumlijske banje do autoputa. I to govori o tome, na najbolji način pokazuje politiku predsednika Vučića. A to je da se ravnomerno razvija svaki deo Srbije. Da se ravnomerno razvija, da ne postoje mali i veliki projekti. I znate, neko će reći, ovo nisu projekti vredni milijarde evra. Kakvi se takođe grade u Srbiji. Ovo su projekti vredni, kada gledate novac, mnogo manje. Ali za narod koji žive tamo, i te kako su vredni. I za Srbiju su vredni. I to znači da nema malog i velikog projekta. Postoji samo projekat koji je značajan za Srbiju i koji nije značajan za Srbiju. Postoji samo projekat koji je dobar i koji nije dobar. Tako da sam veoma srećan što se ovi projekte nalaze u mom ministarstvu. Zahvalan sam ljudima koji vode ove poslove u mom ministarstvu, pre svega Tanji Popović, Draganu Stevanoviću i ostalima koji učestvuju aktivno u realizaciji ovih projekata, jer to pokazuje kako možemo zajednički da menjamo Srbiju. I ovo na najbolji način pokazuje politiku predsednika Vučića. Da se ravnomerno razvija svaki deo Srbije. Kad smo prošli ove, da kažem, resorne teme, moram da te pitam nešto što je ovako, što pitam sve ministre koji mi dođu, da malo opustimo priču. Vezano je za posetu predsednikovog sina Republici Srpskoj i generalno predsednika Aleksandra Vučića i cijele priče oko je izbila zapravo oko tog događaja, curenje informacije, bezbednostnih informacija o kretanju lica koje se nalaze oko predsednika. Pa ne curenje, nego su neki mediji, nažalost, objavili informacije koje nisu smeli da objave. Znate, svuda na svetu se obezbeđuje porodica predsednika. U svakoj zemlji.
I to nije volja porodice, i to nije želja članova porodice, već je to nešto što spada u bezbednostne protokole i što se dešava u svakoj zemlji na svetu, ali u svakoj. Znači, neko ko objavi taj protokol, ko objavi ko su ljudi koji obezbeđuju sina našeg predsednika, ko su ljudi, koliko ih je, kako oni to rade, ugrožava bezbednost sina predsednika. I to može da uradi samo neko ko ima zlu nameru, jer ja ne vidim nijedan drugi motiv da uradite tako nešto. Pošto se to ne radi. Videli ste da je predsednik Vučić pokazao slične dokumente koje je potpisao predsednik Tadić, ali nije pokazao imena ljudi i tako dalje, jer to su stvari koje se ne rade. To su stvari koje čuvate kao tajnu, jer to se radi u svakoj državi na svetu. Znate, postoje funkcije na kojima nemate mogućnost da birate da li će vas neko obezbeđivati ili ne. Jasno. Već jednostavno i vi i članovi vaše porodice. Zato što vi kada ste izabrani na neku funkciju, vi predstavljate državu. Predsednik Vučić kada je izabran za predsednika, predstavlja Republiku Srbiju. Sve građanke i građane Republike Srbije. Njegova porodica mora da trpi zbog toga, zato što je on izabran na tu funkciju i žive drugačijim životom nego što žive drugi ljudi, zato što naprosto imaju obezbeđenje. Jer to nije njihova odluka. To je odluka države. I to je tako svuda na svetu. I nigde nećete videti na svetu da neko objavi ovo što su radili pojedini mediji kod nas. Tajkunski mediji. To nigde nećete videti na svetu. Jeste, postavite se pitanje kako su došli do tih informacija. Nećete... Znači da je služba njihova bosanska očigledno, to dostavila. Očigledno je neko dostavio, što je takođe neverovatno. Ali zaista neverovatno kako se to dogodilo. I to je nešto što je po meni zaista skandal prve vrste. I nešto što pokazuje kako se ugrožava bezbednost sina predsednika. To je jedna stvar. Druga stvar je hajka koja se vodi protiv Danila Vučića. A protiv njega se vodi hajka samo zato što je sin Aleksandra Vučića. Da nije sin Aleksandra Vučića, on njima ne bi bio interesantan. On je mlad čovek koji ima pravo na svoj život, koji ima pravo na svoje životne odluke i da tome da ode na Hilandar ako želi, da ode na Kosovo i Metohiju ako želi, da ode u Banja Luku ako želi i na Pale, jer to je pravo svakog građanina. I da vi pravo jednog čoveka da bude prisutan na različitim mestima i njegovu ljubav prema svojoj zemlji, da ode na Dan Republike Srpske, da ode na Hilandar, zloupotrebljavate i pokušavate da prikažu, a to rade pojedini tajkunski mediji, da je to deo politike države. To je nešto što se takođe ne dešava nigde. I to je nešto što je meni potpuno neverovatno. Ja razumem da mi imamo političke razlike. Razumem da se ne slažemo, na kraju krajeva ne bismo bili svi u istoj stranci. Bili bismo svi u istoj stranci da se slažemo. Razumem da postoji konkurencija kada je u pitanju borba za birače. Ali da se do te mere zloupotreblja privatni život predsednika, da bi se skupljali politički poeni, kao što rade pojedini opozicijne stranke i kao što i rade pojedini mediji, to je nešto što ne postoji nigde, ali nigde na svetu. I to je nešto što zaista, moram da kažem, je nešto što je... što se ne dešava nigde osim što se dešava u Srbiji. I u tom smislu ja apelujem i nadam se da oni koji su ovo uradili, mada pošto ovo ne znam koji put da to rade i ne znam da li je moguće uopšte na njih i apelovati, da prestanu da mešaju u svoju političku borbu sa Aleksandrom Vučićem, da mešaju njegovu porodicu. Jer ako im smeta Aleksandar Vučić i ako ne mogu da pobede politički Aleksandra Vučića, kao što očigledno ne mogu da ga pobede, neka ne pokušavaju to da urade preko članova porodice. Neka ne pokušavaju to da urade preko njegovog brata, neka ne pokušavaju to da urade preko njegovog sina, neka ne pokušavaju da urade preko njegovog oca i majke, koji su takođe napadili, jer to je nešto što je nedopustivo u civilizovanom svetu. I to nikada niko nije radio. Politička borba je politička borba, njihov protivnik je Aleksandar Vučić, neka pokušaju da ga pobede na izborima, a pošto im to ne ide od ruke, jer svaki put sve ubedljivije i ubedljivije izgube na izborima i svaki put Aleksandar Vučić sve ubedljivije i ubedljivije pobedi na izborima. Na kraju krajeva pogledajte rezultate predsjedničkih izbora 2017. i 2022. godine. Mi ovde onda su prešli na politiku satanizacije njegove porodice i satanizacije njegove porodice koja naprosto ide dotle da članovi njegove porodice nemaju apsolutno pravo na privatni život, a to je nedopustivo. Gorane, hvala puno. Hvala vam. Vraćamo se za koji minut.